sledeću sredu da se predstave. Evo, razočarali su se. Nikola. Opet čekam. Jedan, dva, se čujemo? Čujemo. Dobro večer, ja se zovem Nikola Milosavljević. Imam 14 godina. Znači ja sam učenik iz ove srpske škole. Ovdje je moja fenomenalna profesorica. Dobro Nikola, dobro Mišo. Ja se zovem Miloš Bašić Lingas, imam 13 godina, rođen sam u Sad. Gde si rođen? U Sad. Kaže se u SAD-u, a bolje reći rođen sam u Americi. U Americi. Ja se interesujem muzici. Zanima me muzika. I meni. Dobro, samo ih zanimaju različite vrste muzike. Koja tebe muzika, Nikola, zanima, a koja tebe? Pa je pomalo sve. Rock, srpski, rap. A šta odlično igraš? Folklor. Folklor najbolje igram. Bravo. Mišo, a ti? Ja volim punk rock i rock, tako. Rocker i riblja čorba i to. Zname, gde smo mi rođeni? Tako je, bravo! Bravo, Nikola. Je suis né le 18 avril 2004 et je suis né à l'hôpital Robert Debré, à Paris. Je suis né le 5 octobre 2004. Et toi? Je suis né le 5 octobre 2004 à Madison, dans les États-Unis. USA. Qu'est-ce que tu fais en temps libre? Je fais du sport. Tu parles en serbe? Radim sport, radim situarka. Quel sport? Ne čujem. Muške veštine. Aha. Sad će Blaža da reaguje. Nije čula. Iz drugog kraja. Dobro je, nisi čula, dobro je. Dobro je. Pravi srpski, pa. Super. Bravo. Ja radim sport, vidim se sa drugarima, igram gitaru, sviram gitaru, slušam muziku. A zašto si rekao igram gitaru? Zato što na francuskom? Se kaže jouer la guitare. Bravo, čao. Au revoir. Au revoir. Dobro pričaju. Vidite da ste dobili kompliment.